A možda i tebe, jedna. Dve. Tako je bre, volimo. Rame. Opa. Si dao, dečko? 4, izgubio si. Priči, imam još 5. Karagaču. Wow. To je 4, a? Alo, snimi gaće svoje. Aj, priđi još malo. Odakle? Ajde. Evo. Koliko si ti izložio, koliko će da izgubiš sad? Ako izgubi kad vrate. Pa vrati u podložecima ćeš da izgubiš. Ukenjao se, nažal se ustro se sad trenutno, ustro se. Kako si se ustro bre, ja si se ustro bre. Drži sad majstora, drži majstora. Ide nastavak. Sad si vidio kako sam izgubio protiv njega basket. Identično. Lupala? Vidim facu. Nemoj! I pritisaka! Ide nastavak. Nastavak klipa. Dosta je za tebe. Ovo je naš telo za tebe, full. Dečko najvarljaviji izbače ima u istoriji košarke. Desno se ustro bre, sisica je on. Stara je on sisica. Idu produžeci, sada po 3. Overtime broj 2. Sad si pretjerao, sad moraš da gledaš. Ljave? Jao. U pičku mater. Nikad napaljeni. Zabeležen šut. Ti si šuto sve, brate. Ti si šuto sve. Šutni ovde. Ne treba mi toliko. Ne. Napravio sam greškom, ali evo, imat ćeš ove 4 šuta. Ja sam 2 dao, a? Na povređeno rame. Stani, čekaj. Da. Ja sam to imao šuta dati. Još 2 šuta ima. Ide! Ne bi braću bre! Čekaj, ovo. Evo je. Priznanje.